sreće oni da ti kažu... Iako nije građevinska sezona, radnici na minus užurbano proveravaju u kakvom su stanju zidovi koje je požar načeo. Sve ostalo je izgorelo ili istopljeno. Njihov posao neće biti ni malo lak. Zbog vremenskih uslova moraju brzo da rade kako bi Šašićima vratili krov nad glavom. Došli smo ovde po pozivu opštine da pomognemo čoveku. Radovi teku momentalno na skidanju tih slojeva koji su mogući da otpadnu i tako dalje, koji nisu, koji bi narušili celu ovu konstrukciju. U strahu od novog snega koji bi mogao da pritisne plafon bez krova i sruši ono malo što je od kuće ostalo, na inicijativu Studija B opština Palilula i PKB, gde vlasnik kuće Nikola Šašić radi kao traktorista, odmah su pritekli u pomoć. Tako da će Nikola od PKB-a dobiti pomoć za krov, od eksera do trepa. Novac je uplaćen firmi koja će Nikola već ponedeljak moći da podigne materijal i da podigne nov krov. U podizanju novog krova će mu pomoći i zaposleni u PKB-u. Mi najbolje znamo kako je kad vam se zapali kuća i naravno da smo rešili da pomognemo ljudima gde će ljudi po ovom kijametu. Uz pomoć prijatelja, firmi koje sarađuju sa opštinom, nešto iz opštinskog budžeta, kažem, najbolje znamo kako je kad vam gori kuća. Nama je gorela dva dana posle njih. Nikola i Mira Šašić, doseljeni iz Hrvatske, uzeli su kredite kako bi podigli kuću. Posle požara, kako kažu, bez ove pomoći ne bi mogli sami da saniraju posledice. To je za njih sreća u nesreći. Ovo situacija kakva je zemlja, nisam znao da ima ovako dobrih ljudi koji mogu da pomognu i hoće. Evo, neki materijal je već stigao, ili tako? Da, to je stigao, to je... Šta je stigao? Cigla je cigla, nešto dole peska, cementa. Pa ne mogu da veram, izgorelo nam sve sad od jedan put, svi ste se skupili da nam pomognete. Ne znam kako da vam kažem, ja počem u sreće, ne znam. Mnogo smo srećni, deca su srećna, deca već nisu spavala, mama. Pa mama će biti krova, reko biće. Jel i ti jedva čekaš da radovi budu gotovi? Jedva čekam, pošto prokišnjava dole. Hladno je. Polako se sve vraća u normalu na Ovčanskom putu, dok majstori rade prve komšije koje su pomogli u gašenju pripremaju čvarke za sve članove radne akcije. Morat ćemo, da, moramo i njima da damo da vide, da, i da se malo ugriju na ovoj ovakoj zimi. Ako sve bude teklo po planu, krovi potkrovlje biće gotovi za nedelju dana. Posle toga porodica Šašić planira opremanje, a potom i preseljenje u novo potkrovlje.